Pozdrav svima, ja sam Ana Milinović, a vi pratite Protos podcast. Prije bilo čega, zamolit ću sve vas koji nas pratite da zapratite Instagram profil za Anastasiju. To je humanitarni profil koji se bavi prikupljanjem sredstava za Anastasijino lečenje u Švajcarskoj. Devika je imala tešku saobraćajnu nezgodu krajem prošle godine i ovom prilikom apelujem na sve one koji mogu da daju svoj doprinos da ga daju, u najmanju ruku da zapratite Instagram profil, ali također apelujem i na vlasnike biznisa da obrate pažnju. U opisu videa postoji račun njenog oca na koji možete uplatiti sredstva, svako koliko je u mogućnosti, tako da ovom prilikom želim da vas podržim i da vas pozovem da budemo humani. Sad, što se tiče konferencija, u prethodne 2 epizode sam spominjala popuste koje smo nudili u saradnji sa Srpskom logističkom asocijacijom, koja svake godine, odnosno već 14. godinu, organizuje godišnju konferenciju logistike i transporta. Ove godine to je 22. oktobar u Crown Plazi i Protos podcast omogućava na rane prijave, zapravo tokom juna, 20% popusta. Ovaj popust možete ostvariti prilikom prijeve na njihovom portalu Logistika Biz, tako što u komentar kucate promo kod PROTOS20, tako da obezbedite svoje mesto na vreme, da li kroz sponzorska učešća ili individualna učešća zaposlenih korporacija i kompanija. Kada sam već kod konferencije, spomenut ću opet da je konferencija osmišljena u 4 tematske celine: intralogistika, transport, farmamat i automat. Okuplja preko 500 učesnika, 50 predavača, 40 izlagača, preko 200 B2B sastanaka, tako da ne propustite da budete deo jednog centralnog regionalnog događaja logistike i transporta i rezervišete svoje mesto na vreme. Tokom juna imate mogućnost 20% popusta na ime kotizacije. Također, kad su konferencije u pitanju, čini mi se da je maj mesec obeležen konferencijama iz sfere logistike i transporta. Ja bih ovde izdvojila konferenciju Logis, koja se održala polovinom maja na Saobraćajnom fakultetu. Bilo mi je veliko zadovoljstvo da prisustvujem konferenciji i ono što mi je bilo posebno drago i zanimljivo, da vidim kako se akademska zajednica povezuje sa praksom i što je još bitnije, kako mlade ljude i studente povezuju sa strukom još tokom njihovog studiranja. Sad, što se tiče temi i gosta, danas otvaramo jedno važno pitanje za poslovne odnose, a to je odgovornost u pravom smislu te reči. Pravo, rizik, osiguranje, transport, odgovornost, sud, to su sve situacije gde se zapravo odgovornost prepliće između prakse, ugovora i zakona i cilj ove danas epizode je upravo da na neki način srušimo zablude o tome ako nisam kriv, nisam odgovoran ili osiguranje sve pokriva i nadam se da ćemo to do kraja ove epizode postići. Također ćemo u delu epizode se napraviti i retrospektivu prethodnih, da kažem, gostiju i podcasta i tema koje smo obrađivali. Tako da ostanite do kraja sa nama jer će ova epizoda u suštini da nam pomogne da sagledamo širu sliku odgovornosti koja nam je svima toliko važna. Moj današnji gost je advokat i medijator Siniša Pješčić sa preko 10 godina iskustva u obligacionom pravu, privrednim odnosima, naknadi štete. Kroz svoju karijeru imao je priliku da se susretne sa kompleksnim zahtjevima iz odgovornosti u transportu, sa raznim drugim profesionalnim odgovornostima i tome bliže. I zato smatram da je on danas moj adekvatan sagovornik. I također u slobodno vrijeme piše tekstove za časopis Transport i logistika. Zdravo Siniša, dobrodošao u Protos podcast. Hvala, bolje vas našao. Drago mi je što sam gost ovog tvog podcasta i lično smatram da je ovaj tvoj podcast, za razliku od mnogih drugih, edukativnog karaktera. I jako mi prija da sam ovdje i nadam se da ćemo uspjeti da razrešimo neke tabu teme ili bauke koji se tiču transporta i logistike. Da, i neke nesuglasice. Hvala i za pohvalu za ovaj moj podcast. Mislim, to sam ispominjala negdje u prvim epizodama, ali suština otvaranja ovog podcasta jeste ta edukacija za koju sam primijetila da nekako nedostaje na našem tržištu,
u ovoj oblasti, ajde da kažem u transportu i logistici. Da. Odnosno u logistici, pošto je transport podsistem logistike, ali ajde sad nećemo da razvijamo tu temu. Slažem se u potpunosti s tobom i naročito tvoji gledaoci i slušaoci ili kako sad već to u kom formatu slušaju. Želim da znam da mi ovdje ne rešavamo njihove probleme, niti možemo rešiti. Ne postoji jedan slučaj koji je svuda isti i najvažnije je ono što verovatno oni počinju na teži način da nauče, a to je da papir je taj koji je bitan, a ne svedok. Jeste, ko će šta da kaže. Tako je, to rekla kazala, to je nekada bilo, to možda u nekim parnicama koji nisu predmet ovdje, ali... Možda dok se nismo ovoliko digitalizovali. Pa ajde onda možemo za početak da otvorimo temu, pošto je odgovornost nešto što ljudi često puta svode na neki trivialan nivo, ko je kriv i ko nije kriv i ako nisam kriv onda neće odgovarati i tako dalje. Ajde prvo da objasnimo šta pravno znači odgovornost. Pa pravno znači jako suvoparno. Sada kao da smo na ispitu, svaki pravnik 3. godine će znati obligacije osnove 1/1, reći će šteta podrazumijeva zakon o obligacijnim odnosima reguliše štetu kao nešto što je nastalo štetnom posljedicom, neko je prekršio ugovor, neko je prekršio zakon ili naneo štetu drugom licu. To je onako pravno gledano, uopšteno, narodski rečeno, ko je kriv. Tu se sve svodi otprilike na jednu građansku odgovornost ko će platiti štetu. Govorimo sada konkretno o temi ovoj našoj, to je ono što interesuje sve građane. To što ti nisi kriv u domenu kao subjektivne odgovornosti koje se dokazuje da si ti kriv, to ne znači da ti nećeš snositi štetu. Tako da ovdje su neki pojmovi jako bitni, jako bitno je razgraničiti da li je ugovorna, da li je zakonska odgovornost, da li je vanugovorna odgovornost, da li je subjektivna, da li je objektivna, a to sve zavisi i nadam se da znaju i logističari, špediteri, te neke razlike, jer uvek kad se meni klijenti jave, to je kasno. Oni su ili dobili opomenu pred tužbu, ili su u samom sporu, ili kuku, šta da radimo, može li možda medijacija. Verujem. I onda dođemo u pad poziciju gdje ja treba da vadim fleke z nečega što ne može da se vadi, jer kao što smo i u ranijem razgovoru konkretizovali da ko je prvi u vremenu, prvi je u pravu. Znači ima jače pravo. Mora se reagovati u slučaju štete što brže, ali taj način reagovanja mora jako biti dobar. Ne možete paušalno reagovati i reći da, desila šteta, nisam ja kriv. Vi morate imati ispravnu dokumentaciju, znati u stvari šta radite, šta prevozite i odatle prolazi vaša odgovornost. I ne samo to, nego i kakve obaveze ugovorom zapravo preuzimaš, ali kad kažem ugovor, to mislim i na jedan običan nalog za transport. Evo, ti mi ispravi ako grešiš. Ne grešiš, šta više gađaš u metu. Zašto? Zato što ta ugovorna odgovornost ne shvataju. Ja razumem naše špeditere, ja razumem naše prevoznike, razumem vlasnike kamiona, njemu je glava, on ne zna gde će pre. Da li mu je rad pogrešio rutu, da li nije došao na vreme, da li umjesto 200 paleta pokupio 199 paleta, ma šta ima veze ta jedna paleta, ispeglaćemo, nećete ispeglati. Tako je. Posle će ta jedna paleta na tvoj glavu. Ispeglaćemo mi, ali tu se samo raduju advokati, jer će uzeti dobro naknadu. Surovo zvuči, ali istinito. Morate biti iskreni u ovom poslu, zato što je objektivnost je majka svega. Ako vi niste objektivni, ako idete srčano, to znači rasuđivanje vam nije dobro. Vi ćete zanemariti neku činjenicu koja je vama bitna. Da. Kada vama dođe klijent, on vama priča svoje želje i svoje tumačenje prava. Vaše je da ga saslušate i da kažete, odlično, to nije tako. Dajte mi papire. Onda, nemam baš ovaj papire, taj CMR nije pravilno popunjen. Tako. Problem. I onda kažu advokate, reši. Mi sve mogući. Neki će ovaj podcast sada da reši probleme firmi koji će se možda prepoznati u nekim mojim primjerima, pa će reći kako je onaj tamo rešio. Ne, to ne to. Da. Dobro, da, ja sam zato i htjela otvoriti ovu temu, zato što sam kroz svoj rad sa špediterima i logističarima generalno došla do tog saznanja da oni, nažalost, ne prave bitne razlike. Mislim, možda neki njihovi advokati, ali tu prosto i operativa koja radi, pravi ugovore, šalje naloge, angažuje, moraju da znaju šta rade i šta preuzimaju kada uzmu rade posao, kako odgovornost zapravo preuzimaju time. Jer sutra kad dođe kod njihovog advokata, onda će zapravo shvatiti u kakvom su problemu. Tako je, ali ispravio bi te u jednoj sekundi. Morate da znate da ova grana prava kojom, na primjer, se ja bavim, ne bave se svi advokati. I sada kada mladi advokat počne da radi, njemu je bitno da uzme bilo koji posao. I onda dođe, na primjer, tako firma koja ima problem CMR, ADR ili bilo šta, ti strani pojmovi, on će reći, da, znam, ja to radim, i on preuzme taj slučaj. Ali je preuzeo da bi mogao da se naplati, da bi platio poreze, doprinose i ostalo, i nije u stanju, stvari, nema dovoljno iskustva da kaže, izvinjavam se, ja se ovim ne bavim, ali znam kolegu koji se ti bavi, koji će pružiti bolju pravnu pomoć. Ne kažem ja, nismo mi svi sve mogući. Na ovoj temi vjerojatno 100.000 advokata zna bolje da priča nego ja,
ali morate biti objektivni i morate u svakom trenutku znati šta znate, a šta ne znate. Ne, ono što ljudi, to sam isto u nekim ranijim epizodama spominjala, zapravo i ne znaju to da transport i logistika su generalno usko specijalizovana tema i to što je neko advokat za nešto, ali ako nije imao iskustva u logistici sa špediterima i tako dalje, teško da će i sutra dođe do suda nešto uspeti da uradi, a pritom svi znamo kako funkcioniše sudska praksa. Ali to se isto tiče negdje i mog posla, brokeri u osiguranju, kad rade osiguravanje. Ljudi misle da se ja bavim nekim posebnim vrstama za transport i logistiku, u suštini to su sve iste vrste osiguranja koje osigurava bilo koja firma. Samo u zavisnosti od delatnosti firme ti prilagođavaš proizvod potrebama klijenta. Sve se zapravo na to svodi. Isto u suštini i advokati se angažuju, ali je to baš za logistiku specifično što postoje posebni zakoni koji se na to primenjuju i ti ako si advokat, ti moraš da budeš u tome da bi znao uopšte koje zakone gledaš. Počet ćemo prvo od tvog posla. Tvoj posao je broker u osiguranju. Ti kada kažeš ja sam broker u osiguranju, prvo što ljudi pomisle. Berza trguje nekim hartijama od vrednosti, sada je prodala zlato. Šta je to osiguranje? Osnovni pojmovi moraju da se znaju. Moraju ljudi da budu svesni. Ja razumem, novčana situacija nije takva. Vi živite od velikih dobavljača. Sada vi sklopite ugovor sa bilo kakvom firmom velikom i vi ćete prevesti sa tačke A do tačke B. Ok, to je sve super. Vi prihvatite ugovor koji vam oni pošalju. To su ugovori o pristupu. Vi nemate tu ništa menjate, možda eventualno i JMBG ako su vam pogrešili. Ali to naš narod ne zna šta. Tu imate Incoterms klauzule, imate 100.000 klauzula, 100.000 ugovornih kazni, penala i svega što ste vi prihvatili ugovorom, znači jednako ugovorna odgovornost. A imate polisu osiguranja koja je toliko mizerna, zato što ste vi uplatili da ona bude mizerna, jer nemate sredstava da krenete u nešto veće i bolje osiguranje i onda kada se desi nesreća, jer idete onim našim starim vjerovanjima, neće grom u koprive, ja ću to da prevezem lagano, ima tu jedna daska i desi se šteta. Kaže, moja polisa pokriva 2 miliona dinara, a šteta 18. Ali ja nisam znao to ugovor, ali vi ste meni, kada je dolazio agent iz osiguranja, on je meni rekao, vi ćete ovo, ja osigurani ste od svega, od pada ćuskija, nema čega nisu nabrojali, ali kada su dobili da potpišu, niko to nije pročitao jer se drži onoga što mu je rekao agent osiguranja. Morate čitati, morate voditi stručne ljude sa sobom. Dobro, tu mora napravim razliku između agenata i brokera. Brokeri u osiguranju su u suštini licencirani savjetnici, tako da i najbolje radimo zajedno. Tako je, i ako imate brokera u osiguranju, onda i ako ne vidiš nešto, u suštini broker je taj koji bi trebalo da te uputi i koji na kraju krajeva zakonom odgovara sutra ako ti je ugovorio nešto što ti nisi hteo, ali opet i to se mora dokazati. Naravno. Ali da, dobro, sad kad si spomenuo tu ugovor i van ugovorom odgovornost, mogli bi i od toga da krenemo. Naprimjer, ako polazimo sa stanovišta da je klijent neka kompanija u lancu snabdevanja koja je angažovala nekog špeditera ili prevoznika za transport robe, nastala je neka šteta. Sad tu dolazimo do te ugovore i van ugovora odgovornosti, upravo ovo što si negde ispomenuo, šta je pokriveno polisom, ali ono što polisom nikad nije pokriveno, to je ta ugovorna odgovornost. I tu kad kažem, to obično podrazumevam na te neke kazne i penale koje osiguravajuće kuće u suštini ne plaćaju. To nije predmet osiguranja. I tu me zanima da nam povučeš tu paralelu između te ugovorne van ugovorne odgovornosti i da li si imao neki primer kako se to na sudu rešava. Jer, eto, ne, razumem. Jako je jednostavno. Sama reč ugovorna odgovornost je ugovor između dve strane, inter partes. Znači, šta se dogovorimo ti ja, to je amin. I ja to poštujem i počnem. Ona strana koja to prekrši, bilo šta zakasni, ne donese robu onako kako treba, ošteti robu i bilo šta drugo da se desi toj robi na kojoj sam se ja obavezao, ja sam dužan da snosim odgovornost. Što si rekla, sama polisa osiguranja kaže, ja ne pokrivam ugovornu odgovornost. Kada si zaključivao polisu, ti si rekao, ma šta, neću ja zakasniti, neću ništa, jer se daj mi samom posla mi daj. Da. To je ona glavna zvezda vodilja i to je ono od čega mi advokati živimo, od toga ma neće. No. Sada, kada imamo tu ugovornu odgovornost, mi smo vezani tim ugovorom. Sve što mi prekršimo u onome što je navedeno u tom ugovoru, mi smo dužni da snosimo štetu. Van ugovorna odgovornost je prosto rečeno šteta prema ljudima, erga omnes, znači prema svima koji nisu strane od tog ugovornog odnosa. To znači, ja prevozim cisternom neku tečnost. Tečnost znači podleže ADR, da kažem da je to neka tečnost koja nije zdrava, kako da kažem, štetna iz okolina. Opasna materija. I ja prevozim i kamion se prevrne, iscuri sve i ošteti put. Znači, pretrpeo štetu ko? Treće lice. Putevi Srbije, na primjer. Zašto Putevi Srbije? Zato što su Putevi Srbije vlasnici puta. Da li to bio put A, B kategorija ili kako god se kategoriše,
dužan si da nadoknadiš štetu putevima Srbije. To je vanugovorna odgovornost. Znači da je treće lice mimo nas pretrpelo štetu. Onda se javlja osiguranje da li je pokrivena vanugovorna odgovornost. Ako jeste, koja je? Da li je auto odgovornost? Mislim, jako su bitne finese, a tu ti stupaš na snagu da bi razjasnila svojim klijentima kada dođe da pregovaraju o osiguranju i kažu dobar dan, Ana, molim te pomozi, i ti kažeš nema problema. Ugovorna odgovornost je to, vanugovorna je to, nije ti pokriveno ovo, vidi, isključen ti je građansko-pravna odgovornost. Širok pojam. I ti sad kažeš, ja sam siguran, sve je pokriveno. Nema šta da se desi, sve je pokriveno. A ispod piše isključena odgovornost, kaže ugovorna odgovornost, isključena auto odgovornost, profesionalna odgovornost. Da. U stvari šta si pokriven? Ne znam, ali zato mi je premija osiguranja 3 miliona. Regresni zahtev, kuku ja nemam da platim. Stečaj, bankrot, firma se gasi. Prodaj kamione da naplatiš tu. Ne kažem da je to neznanje, kažem da je to... Neupućenost, neinformisanost. Edukacija je sve u životu. Neangažovanost i verovanje neće mene. Da, pa mislim, to je iz osiguranja vrlo karakteristično, te kad nam se zapali objekat, onda dobijemo sve za treba da ga osiguramo. Da. To jeste u suštini problem, ali dobro, zato advokati. Bukvalno, kada smo imali jedan primjer, smo imali, što si rekla da navedem iz prakse, imali smo ugovornu odgovornost, gdje se čovjek obavezao da će industrija automobila da doveze neke bitne delove za auta, na primjer. Naravno, kasnije. Direktne posljedice, zastoj rada u fabrike. Izgubljena dobit. Indirektne. Mora da se angažuje da oni dostavljaju tu robu, moraju oni svoje kamione da angažuju, moraju oni da preduzmu neke nove logističke mahinacije, ili kako već to da nazovem, da bi oni obezbedili da njihova fabrika radi. Odlično. Znači, ti si kriv. Ugovornom odgovoriš. Nisi ispoštovao rok. Naprimjer, neki rok bio bitan. Da to nešto preveziš oko od 10 dana, ti si prekoračio 11 dana. Za tih jedan dan, što je fabrika stajala, dužan da platiš 200.000 eura. Naravno, tvoja polisa osiguranja to ne pokriva, jer je to ugovorna odgovornost. A ti si se prihvatio, rekao si ima šta je to da ja je prevezem za 10 dana iz Španije do Francuske, neke delove. Šta su to, neki kružići, kotači, šta je to? Da. Što stavlja u motor, nije to bitno za auto. Da. I onda kada dođe da kaže plati, on zove advokat, kaže zašto ja da platim, šta je jedan dan kašnjenja i gde pitaš kako onda moje osiguranje, onda oni dođu besni kod advokata i misle da je advokat kriv, iako su meni prvi put upoznali, izviču se na advokata, advokat kaže objektivno, ako je pametan, kaže objektivno, druže, ja mogu ti dati jedan besplatan pravni savjet, a to je da platiš. Ili još jedan besplatan pravni savjet, da mi platiš, da ti ja kažem isto ovo. I tu se završava, evo, medijacija, bez suda, plati. A koji su ključni, da kažem, dokumenti prilikom podnošenja odštetnog zahteva? Sad tebi se javi špediter, kaže imao sam štetu, ne znam, roba mi je skrcana negde. Razumem. Znaš, koji su to ključni dokazi koji su neophodni da se to reši sutra da... Narodski rečeno, svaki papir koji je ušao u kabinu vozača je ključan dokaz. Živimo u 21. veku, sve je digitalizovano. Imate CMR, imate e-fakture, a ne nešto drugo. Da. Ljudi sada sve slikaju, sve snimaju, sve je dostupno. Imate čak i WhatsApp prepiske, Viber prepiske. To su sve neki dokazi koji će sud koristiti i koji su, ako me lično pitate, to je moje mišljenje, biti nego izjava nekog svedoka tamo, da. Čak i ta poruka na te screenshot. Sve, zato što vidite prepisku, vidite na primjer odobravanje, da, primio sam robu, sve je okej, hvala puno na saradnji, vidimo se i onda po 7 dana dobiješ opomenu pred utuženje, ta roba je bila okej, je li ovaj čovjek koji prima tu, je li potpisao da je sve okej, jeste, evo imamo prepisku s njim, onda se menjaju strane. To je onaj trenutak kada ja mogu da svodim svog klijenta na neki sistem zaštite koji je na primjer obuhvata CMR polisa. Ja. Da ne širim odgovornost na zakonsku odgovornost, nego da se sabije tu u CMR pa da se naputim iz CMR-a. To su neke stvari koje jako utiču i koje su bitne. Pa imate sjećate se ranije kad su vozili vozači pa kaže tahograf, kaže moram da spravim pauzu, moram da to su sve dokazi sutra na sudu. To se radi veštačenja, to su ozbiljne stvari. I termotrake kod... ADR materije, da li je radio taj termo, kako se vidi zove sad, to je ona žena lepo pričala, bio je epizoda u tvom podcastu, sad ne znam koja je 5-4 o ADR-u. Da se ne ponavljamo. To do sada je misliš... Da, kroz 5. epizodu smo prošli priču o ADR-u, o generalno opasnim materijama. Pa ajde, kad smo već kod toga, možda spomeneš koje se regulative primenjuju na te štete u ADR-u. Kako ne? Prvo da kažem, taj podcast i ta epizoda, znači ja da sam prevoznik, ja bi pratio tvoj podcast, ne zato što ja sad ovdje sedim pa tebi da imponiram. Zašto? Zato što sam ja iz tog podcasta, broj 5 ili kako već si rekla, o ADR-u naučio mnogo
Jer ako ti želiš da se baviš ovom, ti moraš da učiš, ti moraš da saslušaš tu stranu koja je tebi došla, šta je ADR. Ja sada u početku kada se bavio pravom, u početku kada neko je rekao ja polažem tamo za ADR, ja nisam znao šta da mu kažem, ne znam da li mi čestita novu godinu ili neka skraćenica ili ide u vojsku ili u neku organizaciju. I onda ti vidiš ADR, čovječ, opasne materije, pa ti vidiš da mora da ima licenciran, on mora da položi da bi bio. Sada se imalo to formalizuje i ti ljudi koji imaju to, da ne pričam, da bi ja dobio posao, ja moram imati ADR certifikat, a on položi ADR certifikat, da ne kažem u nekim zemljama u regionu, dobije to, čisto se vodi na papiru, ali on nema iskustva i ne zna što da radi. Imali ste onoga čovjeka u osiguranju isto koji procenjuje štete ili ako se ne varam, koji izlazi na lice da vidi da li je to nadzorni organ. To su fantastične stvari koje postoje. To te sada košta 1000 eura. Parafraziram, 1000 eura. Najveći trošak ti je trošak suda. Sve što možeš da uradiš pre toga, to je super stvar. I onda ti ako imaš ljude kao što si ti, kao što sam ja, kao što su gosti svoj, koji znaju svoj posao, neće tebi reći dobar dan, baviš se tim poslom, moraš da znaš to i to. I kada ti tačno proboriš koje konvencije ti pripadaš, šta pripadaš, da će se primeniti Bečka konvencija, da li ADR konvencija, da li CMR konvencije, to međunarodno pravo je jako složeno pravo. Ovdje se zanemaruje zato što 90% pravnika koji se bavi se domaćim pravom. Međunarodno pravo je imate jake advokatske kancelarije koje su da njihove podneske učite iz tih podnesaka, da čitate, da sa milinom njih slušate. To su stvarno velike stvari. Tu se rešava nadležnost, tu se rešava odgovornost, tu se rešava da li je zakonska, da li je ugovorna. I izvini sad jedna digresija, zato i jeste specifičan taj transport i logistika jer je to pokret i ne zna se nikada kad nastane šteta koji je sud nadležan. Tako je. Ne možete, evo vidite. To je upravo razlog zašto je to specifično i za advokata. Bukvalno, jako je teško. Vi možete pozvati advokata koji se bavi naknadama štete iz autoodgovornosti. I sada imate situaciju, čovjek vozi autoputem auto. Izleti mu pas lutalica. On udari psa lutalicu, dođe policija napravi zapisnik. Znači to je bilo negdje kod Jagodine. Vi morate da znate kao advokat koji je sud nadležan tu. Da li je nadležan po mjestu gdje se desila nezgoda, da li je nadležan gdje je šteta otklonjena, pa vas bacala tamo gdje je njegovo prebivalište, onda će Putevi Srbije da kažu nismo mi krivi, mi smo sve uradili da pas tu ne bude. Odakle pas? Razumijete? To su banalna pitanja naspram ovog, ali zamislite u međunarodnom pravu. Vi morate u međunarodnom pravu da znate dve jako bitne stvari. Međunarodno pravo različito tretira svojinu i pitanje prelaska vlasništva neke stvari sa prodavca na kupca. A imate još jednu bolju stvar koju naš narod ne zna. A šta je to? To je pitanje štete. To se razlikuje drugačije. A to znači, kada ja preuzimam odgovornost za tu stvar, ko će odgovarati za štetu od A tačke do tačke B? Kad pričamo o transportu. Tako je, na transport i mislim. Što si rekla, to je sve u pokretu. Ti ne možeš da napraviš polisu osiguranja. Ne postoji taj čovjek koji je predvideo sve i da 100 milijardi eura, da bude pokriven od svega, od komete. Sutra će se desiti nešto novo. 21. vek, sve napreduje, svi se digitalizujemo, sve ide napred velikom brzinom. Ne možeš ispratiti broj propisa, ne možeš ispratiti i da možeš, ne možeš. Ne možeš predvidjeti, sve se menja, sve se novo ubacuje, dokazna sredstva su jača, sudovi brže reaguju, radi se više na medijaciji, na arbitražama, ugovaraju se nove, evo čak su se i terms klauzule promenile, updateovale su se, sada imamo nove 20. godine i one su fantastične. Naših narod ne zna, ali su fantastične. Znači, one nisu ugovore, ne, one su deo ugovora. I kad vi njih ugovorite i vi potpišete taj ugovor, kažete, ja sam se obavezao tim. Šta je ovo što piše, nema veze. Šteta, ali ja nisam odgovoran. Jesi, druže, ti si preuzeo da tvoja odgovornost počinje od momenta kada si preuzeo robu iz fabrike do kad meni tovariš, na primjer, do broda. Ti si pogrešio tu, ti si ga natovario ovdje i izašao si iz kruga fabrike, gotovo, ti si kriv. Tako je. To su te neke sitnice koje narod mora da zna. To su sitnice i te paritete obično ne nalazimo na fakturi za transport, ali iskreno nisam sigurna koliko se tome pridaje važnost zaista prilikom te organizacije. Nikoliko. A to je zapravo vrlo bitno, to je čak bitno i za osiguranje, jer od pariteta zavisi ko je odgovoran da osigura i sutra kad nastane šteta i gdje je nastala i tako, i sada ne ulazimo. Tako reći suvišan, samo u ovom podcastu. Priča. Nisi suvišan. Mogli bi sad
ja sam sad tu htjela malo da prođemo te neke epizode koje sam u prethodnom periodu imala, pa samo tako neke stvari, kao na primjer što smo kroz prvu, drugu i četvrtu epizodu smo dosta spominjali to koliko je važno prisustvo vozača na utovaru, pa je onda bilo dosta i komentara na društvenim mrežama, jer ja razumijem i te ljude, oni se nađu prozvanim kada ti okačeš neki short koji izlazi iz konteksta. I onda su oni, šta, kako ja da kontrolišem hladnjaču, kako kontejner, kako kada firma zabrani u Nemačkoj, to je sve jasno, ali ovo je bila više priča o uobičajenim nekim utovarima gde ti imaš pravo da budeš u utovaru, ali ono što sam ja često puta videla, da oni, na primjer, sede u kamionu, ne znam, telefoniraju ili odu na pauzu za ručak. Sad, na primjer, primetila sam kroz te komentare na društvenim mrežama da neki znaju da ukoliko imaju zabranu prisustva na utovaru ili ukoliko iz nekog drugog razloga prosto neće to, da mogu da stave tu primjedbu i da će oni time da ograde svoju odgovornost. Ali mene zanima šta ako on ode da jede, pritom može da bude na tom utovaru, da li ga tu onda ograđuje ta primjedba na tovarnom listu da on nije bio prisutan, pošto bi to svakako bilo obavezno staviti na tovarni list ako ti je zabranjeno prisustvo ili ako iz bilo kog razloga, ako je u pitanju tovar koji prosto ne možeš da budeš prisutan. Zanima me kod tih, na primjer, kako to sudska praksa tretira? Na primjer, da li to što može da se dokaže da je on mogao da bude na utovaru? Da li se postavlja pitanja zašto nisi bio? Ovako, pitanje je jako kompleksno i nema sigurne sudske prakse. Što se tiče tvog pitanja, naš narod to iskustvo i znanje stiče na teži način. Slažem. Bukvalno. Kod nas važi ono, ako mi udari dobro pro džepu, ja sam naučio za sljedeći put. To je isto kao i sa demokratijom. Ona važi samo kod onoga koji ima duži štap. Razumete, kad je u tuđem dvorištu ja ću da propovedam demokratiju, kada je u mom ja već radim po mojim pravilima. Tako isto kod utovara. Znači, ti si dovezo kamion, jel tako, u krug gde će da se vrši utovar. Nećemo da opasne materije sad spominjemo. Ili bilo što spominjemo. Ajmo utovar paleta, ne znam, 20 paleta trebalo da se utovari cementa. Ti si otišao da zapališ cigaru, otišao si da jedeš, ti si ostavio tvoj kamion nezaštićen. Šta to znači? Znači, ja sam mogu tebi da utovarim 20 kila to... Kokaina. I ti si prevezao kokain, da li ga to oslobađa odgovornosti? Nikako. Kako te oslobađa? Znači, da li je to tvoje vozilo? Jeste. Da li ti tu moraš da budeš? Moraš družiti. Da li to je isto kao kad dođe provalnik kod tebe kući kuca na vrata, ti kaže, uđi ti tu, ja odok samo da popijem kafu kod komši preko puta, pa kad izađe, ti izađi za ključaj, imam ja ključ. I onda ti se vratiš, imaš ključ, otključaš, kaže, fali mi pola stana. Kako to? Ja sam samo otišao da popijem kafu. Ne može to. Ljudi moraju da shvate jednu stvar. Razumem, opet ću da kažem, svaka čast svima. Taj posao koji je obavljen nije lak. On treba da vozi, da drži onaj đevrek, kako oni zovu to, 24 sata. On mora da isprati da li je dobio CMR, da li je dobio tovarni list, da li je sve ovo, da li je dobro zatvorio se radu, da li mu radi žmigao, znači ga ovaj zatvoriti zbog pojasa, da li mu Iber bocna zvoni, 1000 stvari. Drugo, ali još i roba. Ko će još robi da vodi računa? Šta ja imamo robi, to radi ovaj koji utovara. Da, pa to. A ko je odgovoran za to? Da li u ugovoru piše da ja snosim odgovornost pri utovaru ili ti? Okej. Evo, ovaj će u biljuškarom da dođe i da utovari 20 paleta. Dobro, ti si zatvorio, spustio, to je to sve, ja idem dalje, potpisao sve, to super, nemam primjedbi, došao si kući, dobar dan, gde je paleta? Ti si ukrao. Ako si ukrao kad si 20 paleta utovario? Nisam, kako nisi? Ja nisam bio tu, ja sam išao u WC. To je to. Ne možeš da ideš u WC kod utovara. Ljudi, morate da shvatite jednu stvar. Moraš biti tu, sutra će se regresirati od tebe. Nema problema, osiguranje pokriva, ok, ja ću da mog zaposlenog tužim. Jer razumijem, deficitarna profesija, fali vozača, oni će, postoji velika neozbiljnost među vozačima. Oni polože za C kategoriju, on odmah sedne i vozi rutu do Rusije. I on ne bi družio do Mađarske, ja 4 navigacije uključim, da vidim kako će doći do mora Halombanje. Razumeš? To je nešto što ti moraš da uradiš da bi se spremio. A ne čovječe da neko utovara nešto u moje vozilo. Pa ja bi gledao tu druženu krvnu sliku prađeda, ne nešto drugo. Mislim, kao i za sve u životu. I u banku dođeš da podigneš pare, nećeš se vratiti posle sat vremena kao što niste mi... Bravo. Menjačnici piše, molim vas, prebrojite odmah novac, pa ne odgovaramo čim su udalji. Tako je. Ista je situacija ovdje. Sudska praksa gleda to blagonaklono ako na CMR-u piše, nije mi moguće bilo da stojim tu i da vidim, da prebrojim, nisu mi dozvolili, fali ovo i vi konstatujete sve šta mislite da ne valja. Upišite to. To je dokument.
Vi Na tovarnom listu. na tovarnom listu. Napišite sve što ne valja. Ama i da je taj viljuškar bio plavi, a ne zeleni, koliko je rečeno. Da li vas oslobađa odgovornosti, ne oslobađa? Da li možda da idemo na neku podeljenu odgovornost? Možda možemo. Kad ti već ulaziš u zonu podeljene odgovornosti, ti si tu već na konju. Znači, nećeš štetu celu ti, nego možda malo osiguranje, možda već tu imaš. Možda se nađe dogovor. Tako je, već onda možeš da nađeš dogovor, već možeš da se nadeš nekoj dobroj sudskoj presudi. Ali opet kažem, nema to Stanko je rekao. Kakav Tako. Stanko? Stanko vozi kamion i on je bio dužan da potpiše da kaže, fali paleta. Ne može da te promakne da je jedna paleta fali, karikira. Jeste. Ali to su neke stvari koje ne smete raditi. Tako je, a i to što baš evo u prilog tome, ovo se u suštini tiče te razlike između objektivne i subjektivne odgovornosti, to je kad oni kažu, ja nisam bio na utovaru, nisam ja kriv, šta je on tu, da li jedna paleta, kako ja u Streć, na primjer, imamo i komentare, kako Strečovanu paletu proverim, pa ne proveravaš sad, nećeš otvarati Streć, ali moraš da prebrojiš koleta, moraš da vidiš šta se, ako je to dozvoljeno naravno. Razumeš šta hoće kažem i sad oni to povezuju trivijalno ako nisam nešto znao da treba da se uradi ili da ja onda nisam kriv i ja ne odgovaram, a to je upravo... To se rešavalo od antičkih vremena i kaže... Izvinim sad što te prekinam, često puta sam klijentima pokušavala da objasnim da su oni odgovorni za stvar koju su preuzeni na prevoz od tačke A do tačke B. Bravo. Objektiv. Rešili smo to odmah klauzulom in conterms. Kad postane tvoja odgovornost? Kad se preuzeo robu i dostavio gdje treba. Od momenta kad si ti preuzeo robu, ti si odgovoran. Ali tu se ti spašavaš tako što pišeš, ta roba nije to što si mi rekao. Ta roba fali ovo, nije tako, imaš manjke pa napišeš. Ok, to može čak da se ispravi na licu mjesta, da kaže, druže, nije to. Tako je. I onda on kaže, važi, ok. Naši radnici, vozači, mahom nisu edukovani, ne mogu biti edukovani svi. Da. Stvarno ne mogu. Ali ovdje je važno antičko pravilo gdje kaže da nepoznavanje prava škodi. Jest. Na kraju kraja uzmi telefon, slikam danas sve i svašta. Tako je, to sam upravo i htjela, jer nije ni sve na vozaču, ja to razumem, ali on opet ima nekog tamo dispečera koji ga navigira i usmerava. I ovim putem želim i da apelujem da ti ako kao vozač nisi dobio sve instrukcije, ako ti tu nešto po logici nije realno, onda valjda komuniciraš sa ljudima iz svoje firme koji su te tu poslali. Da pitaš, zato što tvoj potpis je činjenica. I on je tamo u suštini na licu mesta i on je taj koji može da spriči da dođe do veće štete. Tako je, zato što vozači moraju da shvate da su oni firma. U kom smislu? Da. Znate onu šalu da kažem, kada kaže, vi ste advokat, vi ste pravno lice. Tako ću ja sad da kažem, vi ste vozač, vi ste firma. Zašto? Zato što ti štitiš tu firmu koja tebi daje platu. Da bi ta firma tebi dala platu i ne bi kasnila s tom platom, ti ne možeš štetu pričiniti. Ti ne možeš ti da učiniš sve, nisi ti sve mogući. Prevre palete. Napiše, manjak robe, nepravilno plombiranje, fali jedna paleta, ova roba je tu ulubljena. Slikaj. Da. Pošalji svom gazdu, koji god u tvojih iznad tebe. Pošalji, jer će to sutra u slučaju kada ovaj primi robu, kaže, druže, roba ti očišćen tu, ti kaže, evo ja imam tovarni list, ja sam naveo te primjedbe ovdje da je bilo tako i potvrditi iz moje firme, imam mailovi, drugačije razgovaraju sa vama. Zašto? Zato što štititi te ljude, firme, od strane advokata je jako bitno da ja imam s čim da progovara. Tako. Kada ja imam nekog keca u rukavu, a ne kartaroškog keca, nego stvarno keca u rukavu, neku činjenicu, neki dokaz, moja pozicija više nije dole. Moja pozicija je tu. Nema veze, nek sam ja ispod opet, ali oni znaju da ja nešto imam. A kad ti nešto znaš, da neko nešto ima, ti ne znaš šta on ima. Što kaže, prazne puške se dvojica plaše. Moraju znati vozači. Ja razumem. 90% im je mrsko. Otišli su da jedu, možda su vozili ceo dan, pusti me da jedem, da obavim malu veliku nuždu, šta god. Tako je. Strpi se, moraš biti tu. Da, zato što to stvarno možda se pretvori u ozbiljan problem koji posle često puta to zna se razvlači i da prosto i da poremeti i cash flow firmi i svašta nešto. I da kompanije zbog reputacije plaćaju stvari za koje nisu odgovorne. Tako, izazovu lančanu reakciju. Da bih ja spasio lančanu reakciju, ja kao da kažem, možda nisam kriv. Nisam kriv, ali ja ću tebi da platim štetu jer si ti meni veliki klijent. Ja ću to tebi da namirim i ja nastavim da poslujem s tobom, a onda ću ja da se regresiram, da vidim od vozača, od osiguranja, od bilo čega. To sam htjela da vas pitam, da li postoje ti regresi kad ja sad kao, na primjer, neki klijent u lancu snabdevanja platim, odnosno meni plati, na primjer, špediter štetu, jer obično to tako ide, oni odmah špeditera smatruju odgovornim, dok se ne vidi zapravo i ne dokažeš ko je tu stvarno u procesu, jer možda nekada do pakovanja, tu uopšte nije odgovorao špeditera, niti prevoznika, niti... Tu dolazimo u tu zonu da se utvrdi
krivica. Kada vi nađete ko je kriv. I zato su bitni dokazi, u Tako stvari. je. To je sva ova priča od prethodnih, ne znam ni koliko minuta. Kada mi nađemo ko je kriv i ko je odgovoran za tu štetu, lako ćeš se regresirati. Nema problema. Možemo pustiti opomenu pred utuženje kultura, molim vas platite, vi ste krivi. Oni će reći, nemamo mi ništa s tim, imate CMR, imate ovo dobro, nema dobar dan sudu, odmah na prvom ročištu, ajde da se nagodimo. Osim ako smo mi pogrešili, on pa nije on. To je to što ja kažem. Ugovorna odgovornost. Čitajte, pratite, CMR, tovarni listovi. Šta god dobijete, morate prekontrolisati papire. Vi nemate vremena. Ja znam dečka koji je razvio vrhunsku aplikaciju baš za ove probleme. Skenira CMR, skenira svu dokumentaciju i pošalje odmah svom poslodavcu. On ima odmah dokument na mailu. To je fantazija. Ali dečko je radio u logistici, vidio gdje su problemi. Napravi tu već ne znam koliko firmi i kamiona. Štedi vremenski za papirologiju po kamionu do sat vremena dnevno. To je vrhunska. Da, to je vrhunski. To je vrhunski. Ali zašto je vrhunski? Ne shvataj, jeste to što ti meni štediš vrijeme. Ne, ti ga slikaš, ti ga dokumentuješ, ti imaš elektronski. Da. Papir je sve u ovom poslu. I kad se kod aplikacije, ja isto, dok sam, pošto generalno sarađujem s logističkim kompanijama, isto smo napravili jednu aplikaciju, pošto sam primetila, ti kad radiš kao posrednik u nekom poslu i kad zavisiš od drugih ljudi koji imaju, na primjer, kamion u špediciji, na primjer, ti tu zavisiš i od njegove na neki način polise, te osnovne, ajde kažem, CMR. I onda smo uveli, generalno je to uvedeno, da se kontrolišu CMR polise. A onda sam ja kroz praksu uvidjela da dosta prevoznika misli da će da sistem pređu, pa će da pošalju neku falširanu polisu. I onda smo mi napravili zapravo, odnosno napravila sam tu aplikaciju sa kolegom, da se proverava zapravo validnost tih polisa i da to kad ti pošliješ kao prevoznik meni polisu, ja odmah kod osiguravača dobijem input da li je on zaista izdao tu polisu pod tim uslovima, datom i to ili ne. I često puta se nailazilo da uopšte nije. I onda tu i špediter može bude u problemu da angažuje takvog prevoznika. Ali zašto sam htjela? Naprimjer, u drugoj epizodi smo pričali dosta i o zakašnjenju na istovaru i to sad baš smo komentarisali kroz tu epizodu kako je negdje i osiguravajuće kuće se oslanjaju na tu CMR konvenciju, a ona je u tom delu dosta zastarela jer ispada da ti za neko, na primjer, stanje proizvodnje može da se naplatiš za visinu jedne vozarine. Sad mene zanima kako to funkcioniše, na primjer, ako bi se na sudu došlo do toga, da li sud isto to praktikuje ili oni imaju neki manevarski prostor fleksibilnosti u smislu da se, jer realno to jeste dosta zastaralo u odnosu na to koliko može da, koliko šteta u suštini može da se izazove. Na početku sam rekao i sada isto kažem, kada dođete u sud, to nemate sudsku praksu koja je ista. Retko kojim slučajem imate. Uvijek neki će sudija gledati na A stranu, neki B stranu. Ali u većini slučajeva ću u ovom slučaju da gleda CMR konvenciju. CMR konvenciju. Da, primijenit će svoje pravila. Ti se obavezao to, te CMR konvencija tebe obavezuje na neki način to. Ti nisi ispoštovao. Ok, ti treba da platiš taj penal. Šta je da ti radim? Takav je zakon, tako se propisuje. Si imao neki takav slučaj na sudu i to, jel? Nismo došli do suda, rešili smo medijaciju. Rešili smo medijacijom gdje smo rekli ok, nećemo snositi cijelu štetu, ali ćemo neki vid da pokrijemo, jer bi se, kad bi ušli u veštačenje, ispostavili se da to šteta nije tolika koliko su oni predstavili. Znači, jedan od osnovnih dokaza je veštačenje, a da bi bilo veštačenje je dokumentacija, a da bi imali dobru dokumentaciju, ona mora biti pravilno popunjena. Da bi bilo pravilno popunjeno, lice koje popunja dokumentaciju mora znati šta popunja. Da bi lice znalo idemo u lanac. To je jedan lanac od 10 ljudi. Mislim, kad kažem 10 ljudi, to je 10 operacija koje jedan čovjek mora da pripazi. Ja znam da to smara, ja znam da to sve, da je to nemoguće poslije određenog vremenskog perioda držati se, ali mora postojati doza opravdanja. To je ona odgovornost što kaže dobro privrednika. Da. Nemate vi tu šta da pitate, vi morate to jednostavno da znate. To što stvarno nisi znao, ne oslobađate odgovornost. Ti si morao to da znaš. Kako imaš ADR? A nisi to znao. Da. Kako znaš? Šta je? Ima CMR polisu. Znate kad kaže, vi su pokriveni CMR polisom, šta nemamo mi to šta? Moje prvo pitanje je odmah tom klijentu, šta je CMR polis? Onda on kaže, pa to je ono, znaš, za robu. Osigurana roba propadne i ja se naplatim. Ja kažem, odlično, to je možda 2 člana. CMR čoveč. Sve je to pokriveno. Da, sve je to pokriveno. Znate šta, mi smo jako formalni, loše formalni. U kom smislu? Njemu je bitno da li mu u CMR-u piše gore baš ono CMR, polisa, ili da li ona zelena, ili on mora da vidi kako to, da je to formalno taka polisa.
čovječe, bitno ti je sadržina te teme, moraš znati šta se obavezuje. Kad čovječe stupaš u brak, pa znao si njene roditelje ako su živi. Upoznao si, išao si da te vide, jel tako? Mora se znači neku provjeru da prođeš. Nema već dodi isto ti i ovo kamion je jednako život. Kada sedneš za volan, ti si jednom nogom u grobu, jednom u zatvoru. Bez obzira auto ili kamion. To je tako. Jednostavno je tako. To se može svima desiti. Evo krenite od običnih ovih šteta, naknade šteta saobraćajki. To ti je onaj regresni osnov. Nema regresa osiguranja prema tebi ako si bio ispravan. Jel tako? Bilo ti je auto tehnički registrovano, nisi pio, nisi pomerao auto s lica mjesta. Ok, uradio si jedno stvar od tih, ti ćeš platiti štetu. Plaći osiguranje da će se registrirati, ti ćeš reći, šta ja sam ga samo malo da bi, znaš, mogli ljudi da prolaze na rad, ti si, druže, prekršen. Ali da, i to je, na primjer, mi smo o tome pričali o regresima, smo baš dotakli smo se u trećoj epizodi, ja mislim. Da, mi smo tu inače pričali o prevarama osiguranju, ali mi je to nekako dosta usko povezano, ali ima dosta tih prevara. Kako ne, ljudi od toga žive. Pravo ljudi žive od toga. Bukvalno, da se u auto-odgovornosti se to najčešće... Malo se čuknemo, pokrijemo, isplatimo i... Pa imala sam ja privatno jedan slučaj gde su me angažovali da me pitaju za mišljenje i ja sam zapravo kroz taj regres osiguravača videla da je to već namešteno, mislim. Ali to kad dođe do toga, to kad dođe regres i pokuca fizičkom licom vrata, sad treba taj čovjek da angažuje ozbiljno dobrog advokata i da naiđe tamo na nekog sudiju koji će imati razumijevanja za celu tu situaciju i da se uzmu u obzir svi činioci. Šta se uzima u obzir? Znači, papir, zapisnik policije, ako postoji video dokumentacija, znači to je isto kao ovdje. A auto-odgovornosti, ove sve evropske, međunarodne, svetske, kako god hoćete da ih nazvate, odgovornosti su iste. Znači, osnov im je isti. Neću da kažem rimsko pravo, ali to se primjenjuje svuda isto, druže. Moraš da vodiš računa na svakom papiru koji je ušao u tvoj kamion. Jest. I jednostavno moraš. Ne možeš ti reći, ali ja sam, nisu ti dali, napiši, ali onda će ostati bez posla jer je gazda rekao, ok, ostani bez posla, onda ćeš platiti 10.000 eura. Plaćiš jedan stan, Novom Sadu 60 kvadrata. Jest. Na periferiji, ali platiš. I ono što se i ti sigurno mislim, više nego ja, verovatno susrećeš u svom poslu da kad nastane neki događaj, šteta, na primjer, tu je najbitnije u stvari da ti koji treba tu nešto da uradiš, da zapravo znaš šta se zaista desilo. I da zaista imaš, i zato se opet vraćam na ono da je jako bitno i na samom licu mesta šta od dokaza uzmeš. I sve te izjave posle rekla, kazala, to sve u suštini nema nikakvu težinu ni za koga. Jer sudovi prave razliku između direktne i indirektne štete. Naprimjer, ti si mi pitao za autoritu struju. Imaš ono klauzulu just in time. Znači ti moraš stići tačno na vreme određeno. Sud će reći, ok, nisi stigao, direktna šteta je koja? Naprimjer, morao sam da organizujem ja kao firma dodatni transport, morao sam skladištenje, organizacijni troškovi, kako dalje. A indirektna šteta? Nije radila linija proizvodnje, izgubljena dobit, gubitak, ugovora i sve. Znači to je neka realna šteta i sud pravi razliku između te dve štete. I onda će reći, vidi prijatelju, ti zato što nisi ispoštovao svoje, a obavezao se ugovor da ispoštuješ. Strana B trpi i to je pretrpela ogromnu štetu. Plati, nadoknadi. Papir je sve. Ali onda sve. Ali onda ide veštačenje, onda ide sve da se, jer kad imate izgubljenu dobit, veštak uđe i kaže, aha, kolika je vaša dobit, kako ste izgubili, šta ste izgubili, on uzima različite činioce ekonomske računa i dobije neku srednju vrednost koji kaže, aha, izgubili ste taj jedan dan kašnjenja, gubite, ne znam, 50.000 eura zato što te mašine ne rade, te mašine ne proizvode i ne znam šta. Imate, na primjer, s druge strane štetu gdje je sud doneo presudu, lice je prevozilo neku mašinu. Mašina vredi 3.000 eura. U toku prevoza naglo zakočio, mašina se pokvarila, odštetni zahtev, odnosno tužba prema prevozniku ide na 1.500.000 dinara. Ako je 3.000, bilo je 10.500 eura. On bi kako 10.500 eura kad mašina vredi 3.000 eura? Da, ali to je jedina mašina koja postoji tu i koja je trebala da bude osnov kojim će ova firma koja je naručila taj transport obaviti svoju ugovornu odgovornost jer je samo ta mašina mogla to da napravi. I popravka te mašine košta 10.500 eura. Znači ti si meni dužan da plaćaš 10.500 eura što sam ja popravio tu mašinu da bi ja mogao da ispoštujem svoju ugovornu obavezu. Vidite dokle to ide. Jer onda trpi penale zato što ti meni si pokvario moju mašinu s kojom sam ja jedini na svetu mogao da ti proizvedem šraf. Tako je. I to je onda kada pričamo samo o naknadi, a gdje je to, da li će osiguravač da prizna način na koji je nastala ta šteta? To je domen gdje je tvoja ekspertiza. Kad pričamo o naglom kočenju. O naglom kočenju. Jer to je ono što mi svi želimo da kupimo auto, pričali smo malo pre 24. godište za 1.000 eura, da mu sve radi da je u fullu, ako može R paket opreme, ja dam 1.000 eura i još ako možeš ti da mi ga registruješ, ali ja ću ti dati sada 20 eura.
Kako ti očekuješ s polisom koja je mizera, koja je ona osnovna, koja Da. je malo jača od auto-odgovornosti, da ti pokrije štetu od 100 miliona? Ne može, ne ide. Ali ja razumijem da ti nemaš para sada da 300 kamiona osiguraš po najjačim polisama osiguranja. Drugo pitanje je, izvini, Da, ništa. pitanje je koja će osiguravajuća kuća tebi da osigura, na primjer, profesionalnu odgovornost. Moraš ti tu da dođeš, ti da pregovaraš, ti znaš šta treba da tražiš. Ne znam ja koji imam 4 kamiona, šta treba da pregovaram. Tu si ti, ali malo ljudi će tebi da angažuje, ne zato što, znaš kako, oni tebe gledaju se, šta ona mi dođe, pročita one 2 ugovora i uzove mi 20%, ma šta ona, to sam i ja znao ugovorna, van ugovorna, ma šta ona, ma de nju da reka, to će ja daj Miloše, ma znam ja Miloš, on je tečin prijatelj, on radi osiguranje 20 godina, Žilos, on će meni da, ovaj mu da, gurne, ovaj potpiše, plati, šteta, dobar dan, advokat Pješić, ja sam. Mi imamo problem, nemamo mi, ti imaš problem koji ću ja pokušati da rešim, ali ti meni dolaziš kada nisi na površini, nego si druži ispod nivoa mora. I onda čekaš da ja to rešim, onda se dereš na mene, a onda ja tebe saslušam i kažem ti, prijatelju, sam ti ja išta nažao učini. Pa da, na kraju se na to svede, jer ljudi moraju negdje zato što naš čovjek ide seoskim mentalitetom i zdravom logikom. Apsurd svega je što su oni 90% logički i životno u pravu, ali pravno nisi. Da. Pa ne, ali evo šta ćemo sad sa tim i kad pričamo, ajde sad uhvatili smo se tih CMR polisa, ali evo i kod toga oni ugovore CMR polisu da bi dobili posao. A šta je ugovoreno tom CMR polisom? To je nebitno. I sad dešava se da on može da vozi Rusiju, a da ima teretno pokriće Evrope. A gledaj ovaj primjer. Ili da nema ugovoren rizik krađe. Pitala sam primjer iz prakse. Ja uzmem da prevezem robu. Roba X, zbog slučaja ne sme na gori. Roba X. Ok, ja ću prevesti preko zemlje Y u zemlju Z. Što mi ide od naslova. Ok, dogovorili smo se. Ja sam krenuo da prevozim i došao na granicu i kažu, prijatelju, ti nemaš dozvolu da pređeš moju granicu. Ko ti izdao dozvolu? Drugo, ti nisi jedan od ovlaštenih transportera, ajde ti nazad lepo na granični prelaz neki Srbije i oni te stave na granični prelaz, sad ćemo Horgoš. Ok, kaže, roba ti nije dobra, roba ta ne smije da bude prevežena tamo preko moje zemlje jer nisi član. Ok, carina kaže, dobar dan, ja ti plenim robu. Kamioni stoje, roba propadaju kamioni, 6 mjeseci drže radnike, radniku ide dnevnica, te sve plaća, hladnjače ti propadaju jer hladnjače tu robu ne mogu da hlade 24 sata, oni dolivaju benzine, mi pišemo u graničnom prelazu, pusti kamione, ma kakvi, oni se oglašavaju, kriv je carina, zato što ti pleniš robu, ne pleniš, druže moj kamion, izvadi tu robu. Nemaju kako da izvade, nemaju skladišni prostor da to ostave, nego lakše meni u hladnjači. Cure opasne materije, širi se nesnosni smrad, sve propada, šteta ogromna. Tužiš državu, zato što ti izdala to da ti možeš da voziš. Tužiš ljude koji su ti dali, nalogodavce, da to prevezeš, jer su znali da ne možeš ti to, ali su te mandali. Pa ideš taj lanac i sad ti moraš da tužiš 6 ljudi da bi pokriješ štetu koju ti imaš. Dok ne dođeš, mislim, tužiš sve koji su odgovorni. Ti tužiš sve solidarno, što kaže. Solidarna odgovornost, pa uzmeš od onoga pare koji ima na računu, pa nek se onda on regresira od ostalih spramuć. Mislim, medijacija ljudi, čoveče, sedi i razgovara. Sud je krajnji rezultat. I sud vam ne gine. Slažem se. I ja volim sud zato što ja zarađujem od suda. Dajte što više suda. Ali ne, ja savjetujem klijentima, ne, ajmo medijaciju. Mislim, nisam ja izmislio medijaciju, to je tekovina. Nije to tekovina 21. vijeka. Prvi poznati medijator to je bio Isus Hrist. On je sam rekao, kako je bilo, ja mislim, Evanđelje po Mateju, nemam pojem, ima, kaže, stvarno, Evanđelje po Mateju, to mi je zapalo kad sam ja učio pravo i susret prvi put sa terminom medijacija. Šta ti znaš šta je medijacija? Misliš da dođe da tlubit vaša Marija ili kući, to je medijacija. Nije. Medijacija ti počinje od kuće. Da li će biti pasulj za ručak ili piletinu? Ja bi piletinu. Ti kažeš pasulj, jeste, bit će pasulj. Medijacija. Rešili smo spor mirno, je li tako? Pa je. Svi zadovoljni, ja pojeo 2 kutlače. Nema veze, nisam nešto gladan, boli me stomak. Ali medijacija. Isus Hrist je rekao lepo, miri se sa suparnikom svojim brzo, dok još hodate zajedno, jer ćete on dati sudiji. A sudija će te dati slugi, a sluga će te baciti u tamnicu. A ti ćeš onda, da bi izašao odatle, dati do posljednjeg novčića. 2000 godina prvi medijator u svijetu, Isus Hristos. Stvarno tako ispada i u praksi. Znači, prvi zapisan da ja znam, vjerojatno je toga bilo. Da. Ali evo čovjek je lepo rekao, miri se čovječe dok još možeš brzo. Ako dođeš kod suda, ti si u tamnici, pa tebi džabe 6 advokata i ne znam kakvih stvari, ti si na gubitku, gubiš vreme, gubiš novac, gubiš živce. Ti ćeš o tome razmišljati, pa ćeš razmišljati. To će tebe jesti. Kao muškarac, kada žene razmišljaju 100.000 stvari, muškarac razmišlja jednoj stvari. Oče, šta je ona lampica na motoru? Da li ja to moram ako idem trećom da ga produvam na autoputu? To su neke muške stvari razmišljanja, ali medijacija je, često nema problema, da se razumije, često je sukob ega.
Ja sam udaren tebe, Uvijek sam su ja problemi. moćan, ok. Ali ako se to postavi neku drugu stvar da ti kažeš, ja kažem, onda se vidi da to baš nije toliko strašno. Onda to, a da, ajde da postavim, ti si dobro radio 10 godina već za mene, što da se raskida, navikli smo jedan na drugom, znamo kako funkcionišemo i onda, Jasno. bar ja tako razmišljam. Pa da, slažem se. A ajde možda još već privodimo kraju da prođemo i taj deo digitalizacije novih tehnologija, kako je to uticalo na dokazivanje odgovornosti u praksi i na koji način možemo da iskoristimo razne digitalne alate. Sad razmišljam. Sad smo i kroz ovaj podcast pominjali, ali voljela bih da to baš izvučemo kao bold. Pa, što kažeš ti kao bold? Razmišljat ću ovako, svi mi napredujemo. Ti i ja, svaki dan nam je okružen smo digitalizacijom. Od toga da li si se prikačio na Wi-Fi, da li si slikao sebe 800 puta, svoje dete ili ne znam šta. Znači, digitalizacija je uzela ma. Sada papir je zastareo. Znači, sve što se radi digitalno. Pa čim imate e-fakture? E-faktura, kada vi pošaljete fakturu nekom, on je prihvatio. Nemaš da kaže, ja znam šta je to. To je ispravko, ima dokaznu snagu. Kao i sve, WhatsApp prepiske, slike, sve, mislim, pa izađe policija, GPS, tahografi, sve je to dokaz, sve to ima dokazno. I to je sve ono što traže i sud i osiguravajuće kompanije ima pravo da traže dodatne dokaze koji postoje. Tako je. Kad izađe uviđaj se radi, oni islikaju i pošalju vam fotodokumentaciju, kaže zapisnik uviđaju sa fotodokumentacijom. Znači, ako fotodokumentacija nije dokaz, šta ćeš mi kačiti fotodokumentaciju? Video snimci, sve. Imate ih situacija gdje su video snimci rešili predmet. Razumete, imate da li... Vidite semafor, ja sam prošao, imao sam uslov na levo i udari me čovjek kao. Ako sam imao uslov na levo, onda je on imao crveno. Kako me on udari? Nije, ispostavilo se da je njemu bilo zeleno, ali si ti imao uslov na levo, morao se čekaš. Ali to da nije, ali tu se radi veštačenje, na osnovu svega, pa satnica, minut. Sve je tajming. Kako u pravedniku, Equalizer, Denzel Washington lepo kaže, u životu je sve tajming. I onda pobije 100 ljudi. Ali on je pobije 100 ljudi zato što je napravio logistiku. Ovoga će ovdje za 3 sekunde, 5 sekundi. U životu je sve kao u pravedniku. Pa jest. Vreme. I kad pogledamo sve ovo što smo prošli kroz ovu epizodu, ili imaš nešto što bi izdvojio kao važnu lekciju za špediteri i prevoznike, mada mislim da je ovo sve što smo ispričali dosta važno za sve njih, ali ovak neki zaključak. Zaključak? Jako jednostavno. Ako ne želite pare da trošite, angažujte ljude koji znaju posao. Jednostavno, skuplje vam je na početku, ali vas ne boli glava na kraju. Angažujte nju, angažujte advokata, angažujte medijatora, angažujte ne znam koga. Učite ljudi, updateujte se. Telefon, svaki put kada vam izađe update, vi kliknete, jel tako? Što ti ne pročitaš šta si potpisao? Nema veze, ti si prihvatio nešto, uzeo si posao, ok, ali iščitaj kući šta si uzeo, pa da vidiš da Boga moliš da ne bude to. Morate se nadograđivati, morate ulagati u ljude, morate plaćati ljude. Tako je. I na kraju krajeva, ovo što ja i ti pričam, to je tekovina svih modernih zemalja. Kod tvoje zanimanje je jako unosno, što kažu zapad, bogati zapad. Pa bogati zapad je baš zato što je uradio sve da ne bi plaćao štete. A ne, kod nas plati štetu pa ćemo da vidimo, zna Rajko ovoga, pa će mi dati na rate. Poenta priče, edukujte se i molite Boga da ne dođe do štete. Tražite stručnjake sa tržišta. Bukvalno, proverene stručnjake. Imate ljudi, morate u toliko autoindustriji, logistici da znate bar nekog čovjeka koji ugovara bolje polise osiguranja nego što vi ugovarate. Bar ja tako, ono što ne znam, ja se trudim da naučim. A ono što ne mogu da naučim, možda sam ograničen u tom delu, ne mogu da shvatim, idite kod Pere Žike Mike, on to bolje radi. Tako je. Poenta je da znate šta ne znate i da želite da znate. To je to. Nema tu šta. Hvala ti puno na ovom konstruktivnom razgovoru, ali mislim da smo onako dosta prečešljali ovu sezonu u vezi sa nekim primjerima i mislim da smo ukazali i podigli malo svest o zapravo šta znači odgovornost u praksi i na terenu. Pa i ja se nadam da jesmo, jer nisam ovdje da rešimo mi probleme. Pa da, nismo radili studiju slučaja, tako je, da sad neko sedi i pored i kaže, ovo se uklapa u moj slučaj, to ću ja da primjenim, jer ona je advokat tamo u nekom podcastu rekao, ne, svaki slučaj jedinstven, nema isto. Tako je, i sve morate provjeriti. Ja zato i govorim da zato i volim ovu sferu, zato što je sve, nema defaulta, nego je sve edukativnog karaktera, pametnom dosta što kažu. Da. Ko posluša znaće, bar će naučiti šta je CMR ili ADR ili još neke te opasne skraćenice. Znate, ko mislite da vas juri CIA bija ili šta li već. A juri vas novac. Pa. Samo da li će ići u vaš džep ili vašeg džepa, to je pitanje. U moj će sigurno, ako se ja budem zastupao, tako je. Hvala ti puno, Siniša. Mi ćemo nastaviti da sarađujemo u budućnosti. Biće prilike, vidim, tako da
Biće tu još raznih problema sa tržišta. No, hoće sigurno. Hvala tebi što si me pozvala, bilo mi je zadovoljstvo i čast što sam ovdje. Nadam se da sam malo približio neku temu ove štete, bar mislim da je kamermanu jasnije. Da će on sada pazi kad bude išao u rikverc da ne bi napravio neku štetu. Mislim da smo se lepo ispričali. I zadovoljstvo mi bilo i volio bi da ponovimo kako formalno, kako i neformalno, tako da tu sam. Naravno. Hvala ti još Hvala jednom. tebi. Hvala i svima vama koji ste bili sa nama i koji nas podržavate. Opet ću da vas podsjetim da se prijavite na 14. godišnju konferenciju logistike i transporta. U junu dajemo još popust 20%. Također zapratite humanitarni profil za Anastasiju. I sva ostala pitanja, saradnje, gostovanja možete pisati direktno meni na milana.milinovic@protospodcast.com. Također pratite nas na društvenim mrežama, Transport, _rizik, -osiguranje, naša stranica na Instagramu. Pratite i naš sajt www.protospodcast.com. Trudimo se da objavljujemo aktualne teme i dešavanja iz sveta logistike, tako da do sljedećeg puta želim vam da budete dobro.